Većina velikih i za našu zemlju važnih preduzeća prešla je u vlasništvo tajkuna. Šta o tome misle Palančani, pogledajte u anketi koja sledi. Pa slušaj da ti kažem, to su pokupili sve ovi rukovodioci. To nisu uzeli ljudi pošteni, nego su uzeli nepošteni. Da ti ja kažem odmah. Ja sam dizao dve ruke da se smeni komunizam. Međutim, računao sam ima sad doktori nauka, ono, bili ljudi nepismeni. Međutim, sad gore, nešto. Imam žito, imam kukuruz, ne mogu da prodam. Svinje ne možeš da prodaš. Ako ti uzmu džabe. Nekad je bilo dva džaka džubra, džak žita. Sad treba da daš dva džaka žita za džak džubra. Kak je to? I niko neće da ostane na selu. Ostaše pusta sela.